Pa ja sam jako zadovoljan, ja sam ih onako pošteno maltretirao i usmeno i pismeno, oni to znaju. I to je neki osnovni kurs engleskog jezika, neki od njih su već bili imali neko predznanje, dobro, neki nisu, ali su jako dobro savladali sve gradivo, svi i taj završni test su baš dobro uradili i usmeni su lepo položili, tako da su osposobljeni za tu neku osnovnu komunikaciju usmenu i pismenu prepisku na engleskom jeziku. Ono što bih dodao je, stvarno, ja da sam poslodavac, ja bih odmah primio da rade za mene, jer su bili vredni, požrtvovani i inače kao osobe su jako, jako prijatne i fine, tako da... Eto, preporuke. Preporuka za poslodavce.